U Vršcu u Domu vojske svečano je otvorena izložba slika pod nazivom Osećam, zapažam, beležim. Ova inspirativna izložba predstavlja dela talentovane dece osnovnih škola Paja Jovanović, Vuk Karadžić i Olga Petrov Radišić iz Vršca. Oana Omoran, direktorka osnovne škole Paja Jovanović, s ponosom je istakla zadovoljstvo zbog otvaranja ove izložbe, koja je, kako kaže, rezultat projekta i partnerstva za pravilno i kvalitetno obrazovanje. Danas ćete imati priliku da vidite radove, odnosno crteže učenika i, koji su učestvovali iz sve tri gradske škole. Projekat Pravedno i kvalitetno, partnerstvo za pravedno i kvalitetno obrazovanje sprovodi Centar za interaktivnu pedagogiju u saradnji sa Dečjom fondacijom Pestalocija uz podršku Ministarstva prosvete i uz naravno podršku i angažovanje naše lokalne samouprave. Gradski većnik za kulturu Trajan Kaćina ističe da je ova izložba lep primer dobre saradnje između dva resora, obrazovanja i kulture. Drago mi je što imamo toliko puno talentovane dece u našem gradu i što kroz jedan ovakav projekat možemo videti nova lica, novu decu za koje nismo ni znali da imaju takve sposobnosti i kao što možemo videti u okviru ove izložbe, očigledno je da Vršac ima čime da se hvali. Čestitam svima koji su učestvovali, svima onima koji su uspeli da njihovi radovi budu ovde izloženi i oni koji nisu direktno učestvovali, ja sam siguran da su se jako lepo proveli i da su nešto novo naučili. Nastavit ćemo sa dobrom saradnjom, kako između resora, tako i sa školama i želim vam još jednom puno sreće nadalje. Izložba Osećam, zapažam, beležim traje do 26. oktobra. Svi koji žele da vide zanimljive slike vršačkih učenika to mogu da učine u Domu vojske u Vršcu u radnim danima od 10 do 12 časova.